Danas pričamo o Milki. O da, priča koja kreće od vizije jednog švajcarskog poslastičara pa sve do globalne ikone. Proći ćemo kroz sve. Kako je jedan brend postao sinonim za nežnost, ali i za ogromnu korporativnu moć. I naravno, vidjet ćemo kako se snalazi danas u svetu punom izazova od politike do ekologije. Pa ajde odmah da pređemo na stvar. Kako je, zaboga, Milka uspela da vlada tržištem više od 100 godina? Odgovor, vidjet ćete, leži u jednoj zaista genijalnoj strategiji. Tu se spajaju emocije, inovacije i što je možda i najvažnije, neverovatna doslednost. Ok, vraćamo se skroz u 19. vek. Mesto dešavanja, Švajcarska. Glavni lik, Philippe Suchard. E sad, njegova vizija nije bila samo napraviti dobru čokoladu. Ne, on je hteo da pokrene pravu malu industrijsku revoluciju. Da taj slatkiš, koji je bio luksus, postane dostupan, pa, svima. Da bismo shvatili koliki je to bio poduhvat, moramo da znamo kakva je situacija bila tada. Čokolada je bila, pa, kao lek. Bukvalno se prodavala u apotekama i bila je neverovatno skupa. Evo, zamislite samo, jedna mala tabla koštala je kao 3 dana rada. Suchard je video taj problem i rekao, ovo moramo da promenimo. I tako je on gradio svoju imperiju, korak po korak. Krenuo je sa malom fabrikom 1826. godine, a onda, bum, 1842. stiže ogromna narudžbina. I to ni manje ni više nego od pruskog kralja. To ga je vinulo u zvezde. Ubrzo je izbacio i ključnu inovaciju, prvu čvrstu tablu čokolade kakvu znamo. I do 1875. njegova kompanija Suchard je već bila, pa, najveći igrač u Švajcarskoj. To su bili temelji na kojima će kasnije nastati Milka. Dobro, idemo dalje. Brzi skok u 1901. godinu. Počinje novi vek, a kompanija Suchard ima keca u rukavu. Predstavljaju brend koji će, ispostavit će se, obeležiti čitavu budućnost. Naravno, govorimo o Milki. Samo ime bilo je čista genijalnost. Miljka. Jednostavno, zar ne? To je zapravo skraćenica od 2 nemačke reči. Milk, što znači mleko, i kakao. Dakle, direktna poruka svima, ovo je čokolada sa puno mleka i kakaoa. U vreme kad su dominirale tamne čokolade, ovo je odmah govorilo, ja sam drugačija, ja sam kremasta. I tu dolazimo do te, pa, dobitne formule. 3 ključne stvari koje su definisale Milku od prvog dana. Prva stvar, lila pakovanje. Potpuno lud i hrabar potez za to vreme, ali je uspelo. Čokolada se odmah izdvajala na polici. Drugo, obećanje kvaliteta, ono čuveno 100% alpsko mleko. I treće, maskota, ikona koja će postati simbol celog brenda. Sad, ta čuvena lila krava. Iako je ideja postojala i ranije, ona je zvanično postala velika zvezda tek 1972. godine. I ona nije bila samo krava. Ne, ona je postala simbol nečeg mnogo većeg. Predstavljala je nežnost, mir, tu idiličnu sliku Alpa. I upravo je taj potez stvorio tu neverovatno jaku emotivnu vezu sa ljudima koja traje i dan danas. U redu, priča se sada komplikuje. Put Milke se ukršta sa svetom velikih korporacija. Njen uspon ka vrhu nije bio solo vožnja. Naprotiv, Milka postaje ključni igrač u strategijama nekih od najvećih poslovnih sistema na svetu. Pa da vidimo kako je to izgledalo. Sve počinje sa nezavisnom kompanijom Chocolat Suchard. Zatim slede spajanja, prvo Interfood, pa onda nastaje Jacobs Suchard. A onda, ključna 1990. godina, scenu preuzima američki džin, Kraft Foods. I na kraju, od 2012. pa do danas, Milka je deo nove, ogromne kompanije Mondelez International. Svaka od ovih faza je bila strašno važna. Znači da sumiramo. Suchard je postavio temelje, stvorio je identitet. Jacobs Suchard je od toga napravio evropskog giganta. Onda dolazi Kraft Foods i lansira Milku u globalnu orbitu. Tad postaje brend od $1 milijardu. A danas, pod Mondelezom, Milka je više od čokolade. Ona je platforma za dalji rast i osvajanje novih tržišta. Dolazimo do modernog doba, a Milka radi nešto pametno. Taj svoj koncept nežnosti podiže na potpuno novi nivo.
Nisu ga više samo reklamirali. Ne, oni su počeli da stvaraju stvarne iskustva u kojima su ljudi mogli da učestvuju. 10 miliona. Zapamtite ovaj broj. Toliko je specijalnih čokolada Milka napravila za jednu od svojih, najluđih kampanja ikada. A sve je krenulo od nečega što je na prvi pogled izgledalo kao greška u proizvodnji. Zamislite ovo. Kupite Milka čokoladu, otvorite je i fali jedna kockica. Upravo to se desilo sa tih 10 miliona čokolada. Ali unutra je bio kod i poruka koja je nudila izbor. Možete da odete online i zatražite tu kockicu za sebe ili možete da je pošaljete nekom drugom sa ličnom porukom. I znate šta se desilo? Više od 500.000 ljudi je izabralo da podeli tu svoju poslednju kockicu. Potencijalni problem su pretvorili u apsolutno viralnu priču o deljenju i nežnosti. Ali nisu se tu zaustavili. Onda je došao lanac nežnosti. Postavili su automate za čokoladu, ali sa jednom cakaom. Nije bilo dovoljno samo ubaciti novac ili pritisnuti dugme. Ne, da biste dobili besplatnu čokoladu, morali ste da se uhvatite za ruke sa drugim ljudima i formirate ljudski lanac od automata pa sve do statue lila krave koja je bila u blizini. Tek kad se lanac zatvorio i kad su se ljudi fizički povezali, automat bi izbacio čokoladu. Prosto genijalno. Naravno, nije sve tako idilično. Put jednog globalnog brenda nikad nije posut samo cveće. U 21. veku Milka, odnosno njen vlasnik, mora da se nosi sa nekim veoma kompleksnim stvarima, od geopolitičkih pritisaka do sve glasnijih zahteva za održivošću. I tu moramo da spomenemo i neke kontroverze. Nakon početka rata u Ukrajini, vlasnik Milke Mondelez našao se na udaru kritika. Zašto? Zato što su nastavili da posluju u Rusiji. Pojavile su se organizacije poput Udruženja ukrajinskih izbeglica koje su pozivale na bojkot, a njihova poruka je bila jasna. Takve kompanije, kažu oni, indirektno finansiraju agresiju. Sad, sa druge strane, kad je reč o etici i ekologiji, kompanija ima svoj odgovor. Taj odgovor se zove Coco Life. To je velika inicijativa Mondeleza za održivu proizvodnju kakaa, a Milka je naravno jedan od ključnih brendova u celom tom programu. A šta je zapravo Coca-Cola Life? Sve se vrti oko 3 glavne stvari. Prvo, pomoći farmerima da bolje zarađuju. Drugo, ulagati u njihove zajednice, u obrazovanje, u zaštitu dece. I treće, što je jako važno, boriti se protiv krčenja šuma. U suštini, to je strategija sa dvostrukim ciljem. Smanjuju poslovne rizike, a istovremeno ispunjavaju ono što potrošači danas sve više očekuju. A ciljevi koje su postavili su prilično ambiciozni. Pazite sad, do 2025. godine plan je da 100% kakaa za sve njihove čokoladne brendove dolazi iz ovog programa. Znači, ne samo za Milku. A od 2030. žele da u program uključe čak 300.000 farmera. To su ozbiljne brojke i pokazuju da su, barem na papiru, stvarno posvećeni ovome. I tako, stižemo do današnjeg dana. Gde je Milka sada i šta nam njena priča govori? Posle više od 120 godina, brend je, reklo bi se, jači nego ikad, ali njegova uloga se značajno promenila. Ovo je ključna stvar za razumevanje. Milka danas nije samo čokolada. Ona je postala strateška platforma. Njen vlasnik, Mondelez, koristi njenu neverovatnu snagu i prepoznatljivost da bi ušao u potpuno nove kategorije. Savršen primjer za to je kupovina kompanije Chipita. Znate ih, prave 7 Days croissane i slične stvari. Ideja je prosta. Uzmimo moćni brend Milka i spojimo ga sa pečenim grickalicama. Tako se osvajaju potpuno novi delovi tržišta. I tako, na kraju, kad podvučemo crtu, uspeh Milke se svodi na jednu moćnu formulu, na 4 jednako važna sastojka. Prvo, dosledan kvalitet, to alpsko mleko je uvek tu. Drugo, apsolutno ikoničan branding, lila boja i krava, nema greške. Treće, majstorski emotivni marketing, ta priča o nežnosti. I četvrto, nešto što se često zaboravlja, neverovatna korporativna otpornost, sposobnost da se preživi i raste kroz čitav vek spajanja i preuzimanja. I za sam kraj, ostaje nam jedno pitanje za razmišljanje. U svetu koji je sve bučniji, sve podeljeniji i komplikovaniji, kolika je zapravo vrednost jednog brenda koji je izgrađen na nečemu tako jednostavnom kao što je nežnost? Šta nam govori uspeh takve priče koja traje više od jednog veka? Možda, samo možda, baš u takvom svetu vrednost te jednostavne poruke veća je nego ikad pre.